Aha. Čekaj. Znači, National Geographic, budala u prirodnom okruženju, broj 1. Ja može? Čekaj, nisam još možda. Tako. Znači, lajna Justina Biebera. I još ti ostalo malo. Nisi sve jebo. Sive, rekli smo sve. Boga ti jebe. Drago ga. Evo kad budaleti naši vrstu papa. Cicko Boga Bog. To bi bilo to. Vidimo se u idućoj epizodi. u idućoj epizodi. Šta plaćiš?